Понеже уберка сове вигласани нови пејзрочни месни самодопринос, општина Шидзос инвестициног кредиту, кој звила видвоела 2 милиони динари за беркасов и совид месни заедници росписал тендер за вивозача першој фази роботи. По словох Джона Фајфрича, председателя совиту, започата вчерајша скацка буде наставена и следуќе од тижња, кеди буду објавени и детаљнејши податки о теј капиталне валавске инвестицији.